Šta je ovo navala? Alo? Halo? Da, poštovanje. Halo, dobro večer. Pozdrav. Htjela bih vas pitati za svoju vezu. Vezu? Pa to je veza, ali bez veze veza. Muškarac u pitanju. Da, Dragan. Ja, čuveni Dragan, pa njega celo selo zna. Da. On je bio sa dosta žena. Jeste. I on je švaler. Jeste. Jel vidite šta smete? Pa zanima me će ostati s njime. Pa znate kako, vi njega volite i on vas voli i vi imate odličan seks vas dvoje. Dobro, hvala. Eto, lijep pozdrav, molim. To je to. Bitno je da ste pozvali čarobnjaka, jer ko nije pozvao čarobnjaka, gledao emisiju, neće da ima sreću i ljubav. Šta je ovo, alo?